Nema komaraca, jest lepo, predivno je. Pozdrav iz Banata, evo preko je Bačka i Titel. Evo Titelska plaža. Pozdrav svima još jednom. Evo, ovamo je Titelski most. Evo Sučivica ovde. Sučivica, konzerve i školjke, svašta pomalo ovde. A više đubreta i sučivice nego... Znači, zalazak sunca, evo, Titelski breg i zalazak sunca. Idealno, znači, pozdrav svima. A ovamo je Titel, evo, Titel. Možda se ne vidi zato što je odsjaj. Hvala svima još jednom. Evo, predivno je. Idemo, znači, to je taj prolaz. Bio sam u... Evo ga. Dvojica. Pozdrav još jednom svima iz Banata. Sad se nalazim u Banatu. Eto. I pogled prema Titelskom bregu. I Bačkoj. Preko je znači Bačka. Evo, ovo je Titelska plaža. Eno. Katolička crkva. I malo se vidi pravoslavna crkva. Tole, eno. I Titelski most s ove strane. To bi bilo to. Još malo ću da snimam. Eto. Baš smo naišli, znači bio sam u Perlezu. I sad kad smo se vraćali, setio sam se. To je to otprilike. Znači bio sam ovamo. Evo. Polako. Znači to je taj prolaz tu. Ima tu još mesta, znači. Predivno je. Pozdrav svima još jednom, znači iz Banata, a gledam u Bačku. Reka Tisa i preko je Titelski breg i Titel.